Fanelina pisala jedan mail. U tom mailu je stajala njena biografija i pregršt fotografija. Mislila sam da je svakako zanimljivo da sa njom napravim ovaj razgovor, jer iz svakog iskustva i svake biografije možemo mnogo toga da naučimo. To je ono kako smo se nas dve zapravo upoznale i ovo je prvi put da se nas dve zapravo vidimo. Mi nismo imali nikakvu pripremu za ovaj razgovor. Ne. I srele smo se ovde u Beogradu da vas pitam. Zašto vi mislite da je vaša biografija tako neobična? Jer jeste. Recite mi. Pa ne znam sad, Miro, koliko je neobična, ali znam da je interesantna mnogim ljudima koji se pitaju kako neko može da uspe bez neke veze, bez nekog, bez pomoći. Da li je to uopšte moguće bilo gde na svetu da se ostvari? Ja mislim da jeste. Ja sam živa istina da je moguće da čovjek bude uspešan i ostvaren bez nekog velikog, bez pomoći bilo koga, samo sa svojim radom i sa svojim znanjem. Gde sada živite i kako ste otišli tamo gde sada živite, a živite u Americi? Živim na Kent Islandu, to je 20 minuta preko Bay Bridge mosta, koji je jedan od najstrašnijih mostova u Americi po nekim rating statistikama. Kent Island je malo ostavo na Chesapeake Bayu, blizu Anapolisa, koji je glavni grad Marylanda. Ja sam od Washington DC-a udaljena jedno 60 kilometara, što za američki uslovi nije ništa. Jedno 45 minuta mi treba do samog centra DC-a. Tako da sam tu u nekom centru i finansijskom, i političkom, i ekonomskom. I tu živim već skoro 20 godina. Kako ste otišli u Ameriku? To je bilo totalno slučajno. Meni tetka živi inače u Kanadi, a ja sam nekoliko puta išla i putovala, ali ne sa namerom da ostanem negde da živim. Kad sam otišla za Ameriku, ja sam upoznala mog supruga koji je nakratko boravio u Beogradu. To je bilo one 98. 99. godine u vreme političkih nestabilnosti u Beogradu i on je izašao pre bombardovanja. U toku bombardovanja sam radila vrlo kratko za Ministarstvo inostranih poslova. Po bombardovanju dala sam otkaz i odlučila da se sa njim nađem na Kipru gde smo se venčali i onda smo zajedno otišli u Ameriku i počeli da živimo zajedno. Kako ste upoznali vašeg supruga? Kažem, on je kratko bio ovde, ni nepuna 3 meseca, preko moje zajedničke školske drugarice u jednom od ovako lokala, sasvim slučajno. Ona je bila prevodilac i preko nje sam se upoznala, ništa spektakularno, ali cela priča nakon našeg upoznavanja je, mislim, spektakularnija. On je došao da radi u američku ambasadu kao, to je bila mirotvorna misija, njegov posao je bio posao analista. I mi smo se tad tako upoznali. On je došao da radi tu i evo svega 3 meseca taj posao se završio ili je krenulo bombardovanje. Gde ste vi tada radili? U Ministarstvu inostranih poslova, tek što sam dobila posao, kao pripravnik. I radila sam, znači moj posao je bio rekonstrukcija jugoslovenskog duga prema MMF-u i Svetskoj banci. Ja sam radila kao već magistar ekonomskih nauka, ja sam magistrirala u Beogradu i moja originalna knjiga koja je ovde objavljena putem preko Ministarstva za nauku, tehnologiju i razvoj zove se Berzansko poslovanje robnim derivatima. Ja sam bila zaljubljena u berzansko poslovanje i htela sam da stvorim nešto originalno i da napišem kako bi Srbija, to je tadašnja Jugoslavija, mogla da razvije svoj ekonomski sistem i da izađe iz te neke ekonomske zavisnosti od razvijenih zemalja. I moja ideja je bila da se napravi, da se naprave hartije od vrednosti sa bazičnom podlogom u robnim derivatima, pšenici, organskim malinama, kupinama, voću i povrću koje mi imamo. Za mene je uzor bila španska berza, Chicago Board Exchange za kukuruz i ja sam se vrlo zainteresovala i napisala taj originalni rad koji je pretočen u knjigu i koji naša, ja mislim, današnja omladina iz nje uči i da polaže brokerski ispit na Beogradskoj berzi. Koliko su ljudi poverovali u vašu knjigu i koliko veruju ono što ste vi tada napisali, obzirom na sadašnju situaciju? Ćao!
da li veruj, bilo je dosta, i čak kad sam branila magisterski rad, bilo je da je to sve nemoguće. I da je nemoguće imati podlogu u robnim derivatima, zato što mi nemamo dovoljno skladištenja. Pa sam ja onda radila istraživanje našeg skladištenja preko železničkih čvorova i Novog Sada. Da imamo i gde da skladištimo proizvode i da možemo da budemo svetski izvoznik organskih poljoprivrednih proizvoda i da se trgovanje robnim derivatima, da to nije imaginacija, da to može. Izgleda da je mnogo komplikovano to sve da se uradi, pa su ljudi digli ruke. Treba zasukati rukave, a ne znam baš sad koliko ovde ljudi mogu da zasuču rukave. Recite mi, u Americi, kako kreće vaša karijera? Kada sam došla, bukvalno sa rancem i par krpica na leđima, ja sam već sutradan otvorila novine i gledala koja finansijska institucija bi mene interesovala i gde bi ja mogla da odem da tražim posao, bukvalno s ulice. I ja tu vidim da Merrill Lynch ima svoj marketing i advertising stranicu i ja sam onda okrenula broj centralu Merrill Lyncha i rekla meni treba posao. Onda su oni rekli, pa znate, vi morate da zovete direktora ovoga, te on HR, pa znači postoji neki put kako se dolazi do tog posla i ja sam ja sam to ispoštovala. Znači, zakucala sam na vrata, onda su oni meni rekli da postoji jedan način, polaganje nekih silnih internih ispita koje sam ja položila sa najvećim mogućim brojem poena, što za našu srpsku decu i naše obrazovanje mislim da ne bi bilo čudno. I oni su mene primili i bila je obaveza da ja u tom periodu nađem klijentelu koja je izuzetno imućna i da ja toj klijenteli uradim dizajn portfolija, penzionog programa, uštednje, da im nađem plan kako da decu odškoluju, kako da se penzionišu. I to je bilo jedan krvavi rad, učenje i ja sam te planove ostvarila. This is my fight song, take back my life song, prove I'm alright song. Vi ste svoga muža, koga ste upoznali, faktički poznajete samo 3 meseca i odlučujete se da odete u nov život u Ameriku. Porodica, prijatelji, ostavljate sve. Kako? Šta se tada događa? Pa šta da vam kažem, to je bio moment odluke. I u mojoj glavi je bila samo sreća prati hrabre. Znači, u vreme bombardovanja moja zgrada je izgubila i plafon. Znači, je bio jedno opšte rasulo u smislu, ja sam bila pripravnik, nije stizao topli obrok, toplog obroka nije ni bilo, trebalo je da ga bude. Nema se para, nema se, kod roditelja sam 28 godina, ja sam imala 28 godina u tom periodu. Sa 28 godina smo svi sprčkani u jedan mali stan i krenulo je to bombardovanje i ti se sad tu nešto nadaš da će to da prestane i da prođe i to kao nešto i prolazi. Ali je sve to izgledalo toliko sumanuto, suludo i besmisleno da je isto toliko bilo besmisleno ostati i bilo je besmisleno krenuti. Ja sam onda rekla pa sad znam šta me čeka kad ostanem, ajde ne znam šta me čeka kad krenem. I onda sam rekla ajde idemo. Idemo, pa šta bude. Ali je bila poenta u tome da sam ja u sebe verovala gde god da ja se nađem, da me čovek baci na Mars, ja bi bila to što jesam danas. Jer sam ja jednostavno takva i oni koji me znaju, ja sam borac. Tako da sve što ne može, može. Sve što je nemoguće, kod mene je moguće. Šta vaši kažu? Pa oni koji me znaju, znači te moje neke drugarice iz srednje škole i prijatelji i moja šira familija, svi znaju da sam ja takva, da sam bila nemoguća i kao devojčica. Moja baka je u stvari odigrala najveću ulogu u tome, ja sam se divila, ona je pobegla i ja mislim jedini preživeli zarobljenik iz Buchenwald koncentracionog logora iz Nemačke. Ona je tada imala 14-15 godina. I ona se tako upustila i peške prešla Alpe.
gde su je našli smrznutu i naši partizani i moj deda. Tako da sam ja u stvari odrasla kod nje prvih 5 godina. Ona me čuvala i šetala i hranila i vodila računa o meni i te neke priče i te neke ratne drugarice su meni ostale kao ideal borbe. I ja sam otprilike uvek imala na umu da sam ja kao ona, borac. Vi imate 3 dece? Da. 16 godina je, Nikola ima 16 godina, Filip ima 14 i Stefan ima 9. Šta je ono što trenutno radite u Americi? Čime se bavite sada? Ja sam zastupnik privatnih klijenata u sudskim sporovima. Vodim asset management, imam svoju asset management firmu koja se zove All Source Wealth Management Firm. Drugim rečima, bavite se finansijama? Finansijama, da. Imam svoju klijentelu koja mi je od pre 20 godina verovala i još uvek veruje i ne želi ni sa kim drugim da radi. Kako ste došli do toga? Ja sam do pozicije koju sada imam kao trial attorney došla jednom igrom slučaja i traumatičnom igrom događaja na finansijskom tržištu 2008. godine kada je američka berza, američke financijske institucije kad su doživele financijski šok. Tada je Merrill Lynch prestao da postoji i bio je preuzet od Bank of America, to je tada najveća finansijska institucija na svetu, ja mislim i dan danas oni su preuzeli Merrill Lynch, a ja kao zaposlena u Merrill Lynchu imala sam ili opciju da ostanem da radim tu za Bank of America, to je bila nova firma, ali je uslov bio da se odreknem celokupne štednje koju sam, i ušteđevine i penzije koju sam zaradila tokom 10-11 godina u Merilu. I da, pošto ni jedna od tih opcija meni nije odgovarala, ja sam odlučila da ih tužim i da pokrenem spor sama protiv najveće finansijske institucije u Americi. Tako da je to u stvari bila prekretnica da se ja odlučim da upišem doktorat i da doktoriram prava. I od tada ste... Kao ekonomista ja sam odlučila da doktoriram prava. I od tada ste advokat. I od tada sam advokat jer sam samostalno krenula protiv u borbu za penziju ne samo moju, nego i svih mojih kolega iz Merrill Lyncha koje su bili u istom položaju kao i ja. Mada su svi digli ruke, ali ja nisam. Tako da sam ja samostalno krenula na doktorat. Radeći doktorat, ja sam se borila protiv finansijskih institucija u Americi. I pobedila. Get a rhythm. When you get the blues, come on, get a rhythm. Šta je ono što je vama dalo motiv, snagu da se borite protiv jedne takve institucije? Da li je to bila trudnoća? Vi tada već imate 2 dece i, kako kažete, u 9. mesecu ste trudnoće. I vi se faktički borite protiv jednog vrlo ozbiljnog sistema. Šta je ono što vi mislite tada da možete da uradite? Koliko dugo ste se borili i na kraju vi ste dobili taj spor? Da. Da. Šta me je motivisalo je jedna srpska tvrdoglavost, upornost i osjećaj za fair play, za pravdu. Da nije u redu da koliko god da je neka institucija toliko jaka da može da iskoristi slabost zaposlenih ili nekadašnjih kolega i da im otme njihove penzije, zarade i sve ostalo. I to je bio taj osjećaj pravde. Ja sam pre nego što sam se odlučila da doktoriram prava, ja sam otišla kod advokata i pitala ih da me zastupaju. I jedno 4-5 advokatskih institucija mi je reklo da ja nemam slučaj. Jer je berza pada, pa pada, pa pada i vaša penzija, pa izgubit ćete penziju. Toliki ljudi su izgubili penziju, šta sad ja hoću? Jedino što sam znala je da ja hoću moju zaradu koja mi po zakonu pripada.
i ja sam taj zakon htela da isteram, ali ne samo zbog sebe, nego sam htela da dokažem i mojoj deci koji su bili tada mali, a i mojim kolegama koji su u mene gledale kao spasitelja, da će to sve biti u redu. Ja sam verovala u sebe i ja uvek verujem u sebe. I ja sam znala da čak i ako mi svi kažu da nema slučaja, da taj slučaj postoji i da je taj slučaj odličan i da ću ga ja izgurati kako treba. Kada sam ga izgurala i kada sam samu sebe zastupala pred sudom i naučila o američkom ustavu, o američkim individualnim slobodama građana i ljudima koji mogu svoja prava da ostvare tamo bez bilo kakvog urgiranja ili veze, ja sam znala da je to jedan organizovani sistem gde niko ne može nikoga da kupi. Sudije, mi glasamo za sudije. Trenutno se u Marylandu glasa za sudije, za poslanike. Danas, baš danas je glasanje. Da vam kažem nešto. Međutim, bez obzira što vi imate jedan zakon, vi lično doživljavate da velika korporacija da može da primeni neki svoj zakon ili propis. Tačno. Ali nisu svi tako hrabri i nisu tako uporni da se izbore. Jel se slažete sa mnom? Tačno. To je trebalo izdržati. To Koliko su četiri dugo? Godine. Četiri godine. Svaki dan. Kako mislite svaki dan? Svaki dan su bile odgovori na žalbe, tužbe, pokušavali su da unište dokazni materijal, pokušavali su da izbrišu servere, programe da tih nekih stvari koje sam ja tražila, koje bi meni pomogle da ja ostvarim svoje pravo, da to nestane sa vida, sa zemljene kugle, da se to ne pronađe. Znači, sve moguće malverzacije su moguće, ali svako ima pravo da proba. Samo neka probaju. Jel bi vi to ponovo isto uradili? Naravno, ja sad od toga živim. Ja znam sve igre kojim se oni bave. Ja sam nakon toga zastupala mnoge moje kolege i mnoge oštećene investitore koje je banka oštetila i imala sam uspešne slučajeve i preko najvećih financijskih institucija na svetu. Nema koju instituciju protiv koje nisam išla i pobedila uvijek. This is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. Upravo vi ste se specijalizirali i usavršili zbog svog sopstvenog slučaja. Da. Kad vam daju limun, vi napravite limunadu. Tako da sam ja dobila, oni su na kraju meni i platili ceo moj doktorat, koji nije toliko jeftin. Vratili su mi sve što su uzeli sa kamatom i ja sam nakon toga postala stručnjak za pregovaranje, za negotiations, što se u Americi jako često koristi za mediation, za negotiation i trial, suđenja ispred federalnih sudova i lokalnih. Šta ćete sada da radite? Ja imam toliko toga što ja hoću da radim, ali postoji stepenica. Znači, prvo nastavljam da radim to što sada radim. Imam nekoliko slučajeva trenutno kad se vratim kući koji me čekaju. Nastavljam da vodim finansijski dizajn za ljude kojima treba pomoć oko toga gde da ulože, šta da ulože, koliko da ulože, kako da podele imovinu, koliko se deli neka imovina. I predajem kao profesor na United States Naval Academy. To mi je u stvari najveće zadovoljstvo. A šta predajete? Law and economics, pravo i ekonomiju. Vidite, moja zemlja, Srbija, i vaša zemlja, moja, tako, prolazi kroz određenu transformaciju. Mi ranije nismo imali uopšte komunikaciju i susrete sa velikim korporacijama. Vi imate s jedne strane zakone, a s druge strane imate zakone korporacija. Treba biti posebno obučen, je li tako, da bi mogao čovjek da ostvaruje svoja prava u odnosu na korporaciju koja ima sopstvene interese. Tačno. Jel se slažete? Apsolutno. Ja mislim da smo mi dosta neuki još u toj oblasti. Jel jesmo? Jesmo. Jesmo, ali nismo samo mi. I Amerikanci su neuki. Jer ja koja sam iz Srbije otišla, ja sam na kraju došla,
promenio se točak, pa sad ja njih edukujem i obrazujem. Znači, treba kopati za znanje. Treba da se traži znanje i treba puno upornosti rada i biti istrajan i godine da se nađe to znanje, da se provale sve te cake. U svakom poslu imaju neke cake. A ono što kod nas nedostaje, to je da mi razumemo šta nam se govori i da mi nađemo način da sa sagovornikom dođemo do rešenja. Mi smo na paralelnim kolosecima. Mi se vraćamo unazad, neko vuče sa strane i niko ne ide unapred. Ne znam koliko sam uspela da objasnim. U bilo kom, da li je politika, ekonomija ili pravo, mi ne umemo da razgovaramo. Jednostavno je naša kultura takva da mi ne umemo da pričamo. Ne umemo ni da slušamo šta nam se kaže. Treba da se shvati mentalitet i kako je Amerika nastala, kako su te korporacije nastale, kako je tamo neki došao na neku poziciju. I sad šta taj, kako taj, svako gleda sopstveni interes u Americi i šta je interes onoga koji sa nama razgovara. Nekako se treba kao duh izvaditi iz tela, vlebdeti nad sagovornikom i ući u njegov mozak. Kad mi u stvari uspemo da izađemo iz našeg japa-japa i onda se uđe sa strane nekog tamo drugog i kad se sagleda sa njegove perspektive, onda je to u stvari prava komunikacija koju mi još uvek nemamo ni na jednom nivou. Mi nemamo taj bargaining power, to je kao kec u rukavu, ali mi moramo da znamo naš kec i mi moramo da znamo šta je sagovornikom kec u rukavu. A to nije jednostavno. Ali i to zavisi od, i to nema veze da li je ekonomija, politika, mi nemamo i mi ne razumemo šta je to. Mi ne možemo to da nađemo. Taj bargaining power mi ne umemo da nađemo. Strateško pregovaranje, mi ne znamo šta je to. Šta znači strateško pregovaranje? Pregovaranje nije kad mi sve damo sve. Sve smo dali. Bilo kome. Nije bargaining da ja prihvatim prvu ponudu koja je meni popredložena od strane korporacije da se sporazumno dogovorimo. Moja pozicija je bila da se ja ne dogovaram do nekog određenog nivoa. Znači, ja se recimo u pregovorima ja se ne dogovaram o onome što mi zakonski pripada u svakom slučaju. Ja mogu samo da se dogovaram nešto preko toga. Ono što ja vidim kod vas, prvi put vas srećem, i ono što ja procenjujem kod vas, da ste vi osoba koja ne troši puno, da uvek imate opciju sutra i da vas ne može ništa da iznenadi. Da se nikada nećete pokazivati ili ponašati se neadekvatno sa nekim luksuziranjem. Ja vidim da ste vi ukusno i vrlo jednostavno obučeni. A prošli ste Beogradom i videli ste verovatno... Šta ste videli? Šta sam videla? Pa videla sam Beograd. Videla sam moj Beograd. Onakav kakav ga pamtim i pre 20 godina. Znači, to su puni kafići, svi su izuzetno... Svi nose markiranu garderobu koja je izuzetno skupa i koju ja recimo ne bi nikad kupila, ali to je Beograd. To smo mi. To smo mi. Ja zaista ne trošim puno u smislu na sebe i da bacam pare. To je za mene, to ide protiv moje religiozne odluke da ja štedim i da pomažem drugima da štede. Ja, mislim, ne volim razbacivanje ni u kom smislu. Jel verujete u štednju? U pametnu štednju. A šta je to? Da se debelo razmisli na što će da se potroši i uvek se postavlja pitanje da li to meni treba ili ja to hoću. Ako mi treba, onda moram da kupim. Ako hoću, pa i ne moram. Posle koliko godina ste sada došli? 15. Nisam bila tu od 2003. godine. Kada mi je umrla baka, kad sam došla da krstim najstarijeg sina i
Posle toga sam imala još dvoje dece i bilo je nemoguće planirati dolazak, a imala sam silne poslovne obaveze zbog kojih nisam mogla da dođem. I evo, posle 15 godina sam došla. Zašto ste sada došli? Pa ukazala mi se ta neka, prvo ukazala mi se mogućnost da dođem da vidim prijatelje kojima obećavam, da svake godine obećavam da ću doći i nikad ne dođem. A drugo, mi smo sad u nekim godinama kad ja ne znam kad ću ponovo da dođem. Ja se nadam da ću doći sledeće godine ili one tamo, sad s čitavom porodicom. Ali ja jednostavno ne mogu da budem sigurna. Želala bih da vidim neke ljude sa kojima sam odrasla, da vidim Kalemegdan i neka predela gde sam živela i koje su mi vrlo ostale u dragom sećanju. Pre nego što se svi porazboljevamo, budemo matori, ne možemo da idemo zbog koje kakvih obaveza i htjela sam sve da nas vidim ovako u jednom, još dok mrdamo, u jednom divnom, raspoloženom stanju. Zato sam došla da vidim. Obećavam i nikako da dođem i evo sad sam na 10 dana došla da vas sve vidim. Da. Vi kao da govorite o nekom privođenju nekoga, kao da pričate o nekoj finalizaciji. Pa može. Zašto? Šta je to? Koliko imate godina? 47. Skoro, evo. Pushing 50. Znači, američki način, vi američki mislite. Da. Kako se približavate 50. godini, vi tako na neki način počinjete finalizaciju. Pa da, otprilike. Evo, tu smo videla, tu, znači dolazimo do nekog, do polovine života ako živimo do stotke. Ali ne znam da ću moći ponovo, kad ću. A opet čujem se sa mnogim ljudima koji stalno kukaju što ne dođem i ja sam onda baš tako jednog momenta rešila pred Božić, naš srpski, ajde baš sad da dođem. Na 10 dana, pa ko zna kad opet. This is my fight song. Take back my life.